Srdačan pozdrav, braću i sestre. Evo imam čast da mogu da sa vama podelim jednu prezentaciju, jedno razmišljanje pod naslovom Novorođenje i prebivanje u Bogu u prvoj Jovanovoj poslanici. A jedan podnaslov bi mogao da bude Jedina dva uslova za pobedonosni život. Naime, kada razmišljamo o prvom veku, o tom periodu kada su živeli apostoli, naročito o onim apostolima koji su ostali kao poslednji, među kojima je bio apostol Jovan, pitamo se šta se sve to izdešavalo u hrišćanskoj crkvi, u hrišćanskoj zajednici. Već je apostol Pavle u delima apostolskim, čitamo taj njegov izveštaj u 20. poglavlju, 29. i 30. stih, dao jedan nagoveštaj, jedno upozorenje koje mu je Gospod otkrio. On kaže, ja znam da će posle mog odlaska među vas ući okruti vukovi koji neće imati obzira prema stadu. I između vas samih dići će se ljudi koji će iznositi iskrivljena učenja da bi odvukli učenike za sobom. Apostol Pavle imao je otkrivenje od Gospoda da će po njegovom odlasku, znači nakon što on bude okončao sa životom, u hrišćansku zajednicu doći ljudi koji će početi da prave probleme, koji će iznositi iskrivljena učenja, koji će biti nemilosrdni prema vernicima i da će tu nastati veliki problem. Takođe, ovu činjenicu potvrđuje i apostol Jovan. U prvoj Jovanovoj, u drugom poglavlju, 18. stihu, apostol Jovan kaže: Deco, poslednji je čas. I kao što ste čuli, dolazi Antihrist, ali već sada su se pojavili mnogi Antihristi. Po tome znamo da je poslednji čas. Dakle, već u vreme apostola počinje da se javlja nešto što želi da zaustavi evanđelje, nešto što želi da iskrivi evanđelje, nešto što želi da izopači evanđelje. To su ljudi koji su bili u samom tom pokretu, odnosno u samoj toj zajednici, ali naravno dolazili su i neki ljudi sa strane. Sada se pitamo, pa kako je to moguće, da li je moguće da u takvim, mi obično zajednicu u prvim vekovima, odnosno u prvom veku doživljavamo jako, kao jako čistu zajednicu. Ona je uvek nama uzor. Pa da li je moguće da za vreme apostola Jovana se pojavljaju ljudi koji neke stvari mogu da radi i tako dalje? Naravno, to su bili pokušaj od strane Sotone da ubaci određene ljude i da iskrivi učenje. A u čemu je bio u stvari problem? Problem je bio da se izopači istina da se mi spašavamo jedino i samo blagodaću Božjom, verom, kroz veru. Sve ostale kombinacije koje su došle, imali, i bilo ih je raznih, pokušavale su da naruše tu čistotu evanđelja. I apostol Jovan, koji je pisao svoju poslanicu negde 98. godine, znači pri kraju prvog veka, već je mogao da vidi lično te ljude koji su počeli da govore drugačije učenje. To su ljudi kojima blagodat Božja nije bila dovoljna, koji su pokušavali da donesu još nešto novo. Bilo je tu raznih stvari. Počev od legalizma, o kome piše apostol Pavle u Galatima. To su bili uglavnom fariseji koji su ubacivali legalizam u evanđelje i pokušavali na taj način da dodaju
spasenju putem blagodaću kroz veru još nešto, znači dodaju još ljudska dela i zakon. Takođe je bilo još pokušaja da se dodaju i neke stvari koje su došle iz grčke filozofije, iz paganske religije. I naravno, prvo, hrišćanstvo je bilo prvo oslabljeno time što su legalisti jako puno zaveli hrišćana u prvom veku. I to je bilo dovoljno, to je bilo dovoljno da kasnije neznaboštvo lako prodre u hrišćansku veru. Jer u neznaboštvu isto imate legalizam, samo su oblici drugačiji. Znači, neznaboštvo je isto da se spasite svojim delima, samo nisu dela da radite nešto što piše u Bibliji, nego da radite nešto drugo što nije u Bibliji, ali opet nešto treba da uradite, nešto se vi tu pitate, nešto treba da umilostivite Boga. Znači, određena, da kažemo, varijacija legalizma, biblijskog legalizma je u neznaboštvu. I upravo, znači, čim se hrišćanstvo oslabilo legalizmom, lako je, znači, neznaboštvo prodrlo u drugom i trećem veku. I apostol Jovan kaže da su već su se pojavili mnogi antihristi. Misli se na ljude koji su iznosili lažna učenja. I mi znamo kada čitamo poslanicu i njegove druge poslanice, i drugu i treću, da su u pitanju dve osnovne stvari, dve osnovne postavke. Negiranje Isusa, da je on sin Boži, da je on spasitelj, i da se jedino kroz njega i možemo spasiti. I druga stvar jeste da on treba da dođe da živi u nas, u nama, svojim duhom. Znači, to su dve činjenice koje kada uklonite, onda budete prepušteni sami sebi. I onda spasenje zavisi od vas. I to je antihrist. Antihrist vas samo ubedi da spasenje zavisi od vas. Odnosno da ste vi ti koji se spašavate, koji spašavate samog sebe. Ne treba vam Gospod, ne treba vam Hrist. Vi samo treba se potruditi da odradite određene stvari i problem je rešen. I to ima mnogo formi i mnogo oblika i kroz istoriju to je evoluiralo, da ne govorimo šta se sve izdešavalo kroz istoriju hrišćanske crkve. Znači, ta laž je samo mogla da napreduje dalje i dalje. Znači, to je jedan uvod. Znači, sada govorimo o kontekstu u kome Jovan, apostol Jovan, piše svoju poslanicu. Znači, cela poslanica, kad je čitate, pa i druga i treća poslanica, u stvari su upozorenje. On kaže, imamo problem, u našoj zajednici imamo problem, jer imamo ljude koji kažu da su hrišćani, da veruju Hristu, ali imamo problem jer nisu hrišćani. I sada vernici su bili zbunjeni. On je u poslanicu pisao u Efesu. On je bio starešina tada. I verovatno su vernici bili zbunjeni u mnogim crkvama. Su se pojavljivali ljudi i koji su govorili hrišćani smo, ali su njihovi rodovi, njihovi životi bili drugačiji, njihovo učenje, njihova nauka je bilo drugačija. I on je tu naravno reagovao, Bog je stavio pečat. I ja mislim da nemamo mi te zapise o kojima piše apostol Jovan, jako bi bilo teško danas da se mi utvrdimo u veri. Jer Jovan i Pavle su u stvari osobe koje su zapečatile istinu o Bogu i istinu o evanđelju. I Bog je zaista kroz njih sačuvao svoju istinu. Hajde da krenemo prvo od one Isusove izjave koju jako dobro znam. U Jovanu 3:3, u razgovoru Isusa sa Nikodimom, mi znamo da je Nikodim bio farisej, čovek kome je bilo jako teško da prihvati da je on u stvari, što se tiče spasenja, nesposoban, ili da po pitanju spasenja on ne može ništa da uradi, osim da to sve prepusti Bogu. I Isus naravno njega šokira tom izjavom kad mu kaže: zaista, zaista ti kažem ti, ako se neko od ozgo ne rodi, ne može vidjeti Božje kraljevstvo. Znači, Isus postavlja jedan temelj, a to je novorođenje.
Znači, potrebno je da se dogodi čudo, potreban je jedan događaj u našem srcu, u našem duhu, da bi mi mogli da vidimo Božje kraljevstvo, odnosno da bi bili spašeni, da bi bili jednostavno sa Bogom. Nećemo da ulazimo u dalji tog događaja, ali činjenica da je to šokiralo, iznenadilo jednog fariseja koji je jako dobro poznavao pismo, govori nam o tome da svi oni koji čuju ovakvu jednu informaciju, jednu ovakvu vest, bit će iznenađeni. Jer svi mi u svojoj glavi od rođenja imamo neku koncepciju spasenja. Ali kad nam Isus kaže treba da se nanovo rodiš, dolazi do jednog čuđenja. I mi se pitamo kako je to moguće. I naravno, mi postavljamo pitanja, pokušavamo da logikom i našim umom i razumom dokučimo tu tajnu novorođenja. Međutim, to je događaj, to je čudo. To je isto kao kad se mi rodimo na ovoj zemlji. Jednostavno dogodi se, to je trenutak, to je događaj, mi se rodimo i mi tu ništa ne možemo da doprinesemo. To je događaj koji je van našeg domašaja, van naših napora. Jednostavno, beba je apsolutno u tom smislu, što se tiče napora, što se tiče njenih nekih doprinosa, jednaka nuli. Apsolutno. Znači, kompletna zasluga jeste nekome ko je van nje. A to su, znači, to je majka koja rađa tu bebu. Isto tako, znači, vrlo je teško da čoveku koji se čitavog života trudio, koji je bio jako vredan i radan u nekim stvarima po pitanju religije, da mu kažete da jednostavno sve to treba da pusti u jednom trenutku i da dozvoli Bogu da ga nanovo rodi. To se dogodilo upravo sa Nikodemom. Znači, to je prva stvar koju moramo da imamo. Znači, novorođenje. Kao čudesan, naprirodni događaj. Znači, događaj nije proces, jer mi se ne rađamo u procesu, mi se rađamo u događaju jednom. To je trenutak koji traje vrlo kratko, je li tako? Tako i novorođenje. Druga stvar, čitamo u Luki 6. poglavlju 43. do 45. stiha. Isus kaže, jer nema dobrog drveta koje donosi bezvredan plod, a nema ni lošeg drveta koje donosi dobar plod. Jer se svako drvo poznaje po svom plodu. I kaže, ne beru se smokve s trnja, niti se grožđe bere s trnovitog grma. Dobar čovjek iznosi dobro iz dobre riznice svog srca, a zao čovjek iznosi zlo iz svoje zle riznice, jer njegova usta govore ono čega mu je srce puno. Mi ovdje vidimo da Isus kaže, postoje dva drveta. Postoje dve kategorije, postoje dva roda, a to su dobro drvo i loše drvo. Znači, ne možete od lošeg drveta da očekujete dobar plod i obrnuto. Šta je poenta? Poenta što mi pokušavamo da od lošeg drveta stvorimo dobro drvo, odnosno pokušavamo da od lošeg drveta dobijemo dobre plodove. Mi loše drvo đubrimo, mi ga navodnjavamo, mi mu ulažemo sve napore da ono proizvede dobar plod. Međutim, trnje i dalje rađa trnje. Znači, šta je potrebno? Potrebna je promjena vrste. Apsolutno, znači, jedno drvo koje je samo po sebi, kaže, uslovno rečeno loše, znači, radi se ovdje o trnovitom grmu koji rađa trnje, vi ne možete od njega da napravite drvo koje rađa jabuku. Znači, kompletno je, problem je u kompletnom drvetu, nije problem u plodu, nije problem u trnu. Problem je u drvetu, u vrsti drveta. Znači, drugim rečima Isus kaže, vi morate da promijenite kompletno svoju prirodu, vi morate da budete novi ljudi da bi mogli da nosite nove plodove. I današnje hrišćanstvo jeste maskiranje. Sve ono što vidimo oko nas jeste da se od trna napravi
jabuka, kruška, grožđe, ne znam šta god. I mi danas vidimo falsifikat, jednu kopiju nečega što bi trebalo da bude dobro, a u stvari trn. Nešto što je podljikavo. Znači, tu nije slučajno nisam izabrao trnovit grm. Znači, nešto što nas bode. Mi znamo da nešto nije u redu, to nas bode, ali hoćemo da to bude dobro. Ne može, mora kompletno drvo da se promeni. Znači, u pitanju su rodovi, odnosno, ne rodovi kao plod, nego rod u smislu vrste, čitava vrsta je pogrešna. Čitava vrsta. Znači, mi smo kao vrsta, kao rod ljudski, u pogrešnom, znači idemo u pogrešnom smeru. Mi moramo da se promenimo kao rod. Mi moramo da postavimo nova vrsta, novo drvo, da bismo imali dobre plodove. To je poenta. Znači, u pitanju su radikalne stvari, novorođenje, novo drvo, znači to su korenite neke stvari, korenite promene koje Bog hoće da učini u nama. U Jeremiji, to su jako poznati stihovi, 17. glava, od 7. do 9. stiha čitamo. Kaže, neka je blagosloven čovek koji se uzda u Gospoda, kome je Gospod uzdanica. On će biti kao drvo posađeno kraj vode, ili pored voda, koje svoje korenje pušta pored vodenog toka. Neće osetiti žegu kada dođe, nego će njegovo lišće ostati zeleno. U sušnoj godini neće se brinuti i neće prestati rod da donosi. Srce je prevarno iznad svega i smrtno, bolesno, ko može proniknuti u njega. Već kod proroka Jeremije mi vidimo tu sliku tog novog drveta, novorođenja. To je drvo koje je usađeno pored vode, a znamo koja je živa voda. Duh Gospoda Isusa Hrista je živa voda. I kaže da to drvo tako, znači ne osjeća pripeku, njegovo lišće ostaje zeleno i kaže ne prestaje da rađa rod. Znači to drvo ima svoju funkciju, nije ono samo posađeno da bude kao neki maneken koje će tamo da bude znači samo lepo i da izigrava neku svojom spoljašnošću da pleni druga drveta. Nego jednostavno ona ima svoju funkciju, ona treba da donese rod koji ima neku korist. I kaže da na kraju, to je jako, jako bitan stih, jako bitna izjava, jako bitna istina. Kaže, srce je prevarno iznad svega i smrtno bolesno i ko može promutniti u njega. Znači, čovek koji se ne uzda u Gospoda, koji se ne okrene ka Gospodu, on jednostavno, njegovo srce će ga prevariti. On će misliti da je na dobroj strani, on će misliti da radi kao što treba. Međutim, biće smrtno, u smrtnoj opasnosti, biće bolestan, neće osetiti taj problem. I kaže, ko može proniknuti u njega? Ko može sam po sebi čovek, da li može da razume srce koje je tako prevarno, koje je tako sklono manipulacijama, koje samo sebe prevari? Znači, naš um je fenomen. Mi imamo um koji može nas same da prevari. Mi hoćemo da prevarimo nekad druge. Ali poenta što i mi sami sebe, ne želeći da to uradimo, mi prevarimo sebe. U tome je opasnost našeg srca. Ovde se govori naravno o nepreporođenom srcu. O srcu kojim ne upravlja Gospod. A onda prethodno imamo, znači, onome kome je Gospod uzdanica, koji svoje srce preda Gospodu, on zna da jednostavno ne može da veruje sebi. Ja sam shvatio da u životu mom najmanje poverenje treba da imam u sebe. Ranije je bilo problem su mi ovi, problem mi je ovaj, problem mi je onaj. Vidi, ne, nemoj da imaš poverenje. Ne, nemoj da imaš poverenje u sebe, u smislu svog telesnog uma. Nego uzdaj se ono što ti Bog kaže, to ti je vodič, to ti je, nećeš pogrešiti. Hajde da vidimo koji su ti rodovi koje to drvo treba da rodi. Vrlo prosto. Apostol Pavle nam kaže u Galatima u petom poglavlju, 23-24, kaže, a rod duha je ljubav, radost, mir, trpljenje, ljubaznost, dobrota, vera, blagost, samosavladavanje. Na tome nema zakona, ili zakon nije protiv toga.
Ja sam ranije imao jedno razmišljanje da nešto sam čitao, da je u stvari kad se kaže rod duha i ljubav, da bi moglo da se stave dve tačke. Da u stvari jedan rod samo postoja, to je ljubav. I on podrazumeva sve ostalo. Znači, rod duha i ljubav, pa stavite dve tačke. Onda nabrojite. Radost, mir, trpljenje, ljubaznost, dobrota, vera, blagost, samosavladavanje. Znači, kad ja imam radost, to je ljubav. Kad imam mir, to je ljubav. Kad trpim, to je ljubav. Kad sam ljubazan, to je ljubav. Kad sam dobar, to je ljubav. Kad imam veru ili poverenje, ne samo u Boga, nego jedni u drugima, jedni u druge kad imam poverenje, to je ljubav. Kad smo blagi, to je ljubav. Kad se samokontrolišem, kada imam, što kaže ono, znam da stavim tačku, granicu, samo savladavam se, to je ljubav. Eto, to je jedno alternativno razmišljanje, da li sad tu treba dve tačke, rod duha je ljubav, pošto mi je ljubav nekako kompletno objedinjava sve ove stvari. Da li je tu dve tačke, ljubav, pa onda sledi, ok, ne znamo, mi u prvom veku nije bilo tih znakova interpunkcije, nije bilo dve tačke, a onda sad, eto, možemo onako da pričamo, samo da razmišljamo, ali interesantno je razmišljanje. I da je tako, sviđa mi se. Ali prihvatimo ovako, rod je duha, ljubav, radost, da nabrojimo sve ovo, stvarno je fantastično. E, to je ono što treba da se rodi u nama. To je ono što mi vidimo u stvari. To je ono što se spolja osjeća, što se primeti. To su manifestacije da imamo nešto u sebi, da smo drugačiji, je li tako? I sada Isus kaže u Jovanu 15. poglavlju, od 1. do 5. stiha, jednu veliku istinu. I to je teme za naše razmišljanje večeras. Kaže Isus: ja sam pravi čokot, a moj otac je vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi plod, on uklanja, a svaku koja donosi plod čisti kako bi donela još više ploda. Ja sam se ovde pitao kako je moguće da neka loza bude na njemu, a da ne donosi plod. Da li je to u pitanju samo fiktivno priznanje da smo mi hrišćani? Znači, nominalno mi priznajemo, mi smo hrišćani, mi verujemo u Boga, mi volimo Boga, znate, svi vam to kažu, a u stvari ne donosimo rod. I nije zaista neko na Hristu, odnosno novorođen, a ne donosi plod. Ali nastavak teksta nam daje odgovor. Kaže: vi ste već čisti kroz reč koju sam vam govorio. A to su ljudi koji su do kraja ostali sa Hristom. Jeste, u jednom trenutku su se malo pokolebali, bili su uplašeni. Međutim, oni su se ipak ostali su do kraja sa Hristom. Kaže: ostanite u meni i ja ću u vama. Kao što loza ne može sama od sebe da donese plod ako ne ostane na čokotu, isto tako ne možete ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam čokot, vi ste loze, ko bude u meni i ja u njemu, on donosi mnogo ploda, jer bez mene ne možete činiti ništa. Dakle, može se biti u Hristu, odnosno može se biti imati Hrista, a ne doneti rod. Zašto? Zato što niste u njemu ostali. Zato što ta loza hoće da bude samostalna. I naravno, Bog to dozvoljava. Znači, kad god mi hoćemo da budemo samostalni, da donesemo neku odluku mimo Boga, Bog, pošto poštuje našu slobodnu volju, apsolutno u svakom trenutku kaže: nema problema, slobodno možeš da uradiš kako ti želiš. Zato što smo mi slobodna bića. I to je taj princip ostati u Hristu. Mi jesmo sa Bogom, ali da li smo uvek u Hristu, odnosno u Bogu, to je sada pitanje. Tako. I kaže: ko bude u meni, ja u njemu, doneće mnogo ploda. Znači, a koji su ti plodovi, da se vratimo? Doneće ljubav, radost, mir, trpljenje, ljubaznost, dobrotu, veru, blagost, samosavladavanje. To su stvari koje su duhovne kategorije. Znači, onaj koji je u Hristu, on jednostavno ima duhovne rodove.
to možda s polja na prvi pogled uopšte ne bude primećeno. Taj čovjek je isti koji svi drugi, taj čovjek ne izgleda ništa posebno, taj čovjek ne posjeduje ništa posebno. Ali njegov duh, njegovo srce, iz njega izvire nešto. Kada provedete malo vremena sa njim, malo vremena vam treba da provedete sa nekim koji ima rodove, vi ćete da se oduševite, vi ćete da znate da imate posla, da ste u kontaktu sa nekim koji ima nešto posebno u sebi. Znači, on donosi rodove duha. I to se ispoljava u njegovom ponašanju, u njegovom životu. Hajde sada da krenemo od Jovanove poslanice. Znači, naslov večerašnje prezentacije glasi novorođenje i prebivanje u Bogu u prvoj Jovanovoj poslanici. Jovanova poslanica, rekli smo, napisana je negde 98. godine u Efesu. Ona je jedna, znači i prva i druga i treća su napisane iste godine. I to je poslednje što imamo iz Novog Zaveta. To je, posle toga nemamo ništa više, apostoli su mrtvi. Apostol Jovan je zadnji apostol koji je ostao živ i jedini koji je umro prirodnom smrću. Pokušali su da ga ubiju, tako, vreo ulje su ga bacili, Boga iscelio, odnosno Boga je spasio, da nije mogao da, nisu mogli da ga ubiju i tako dalje. Onda je Cezar bio ljut, šta se dešava, odnosno bio uplašen, pa ga je onda poslao na Patmos, pa ni tamo i tako dalje. Znači, jednostavno, Bog je vodio okolnosti, dozvolio je i učinio da Jovan bude do kraja, znači da ostane živ, da ume prirodnom smrću. I Jovan je bio svedok onoga što se dešava u zajednici i tačno je naslućivao ono što će se dogoditi posle njegove smrti. Znači, ljudi koji umiru obično znaju šta će da bude posle njihove smrti. Vide kakva će situacija da se dogodi. I Jovan je to upravo napisao u svojoj poslanici i upravo je hteo da pokaže braći i sestrama da ne budu prevareni, da budu svesni, da shvate jako dobro šta je novorođenje, šta to znači, da ih đavo ne prevari preko raznih ljudi. I sada kaže u prvoj Jovanovoj, prva glava, 5. i 6. stih, kaže ovako: a ovo je poruka koju smo čuli od njega i koju vam objavljujemo. Bog je svetlost i u njemu nema nikakve tame. Šta to znači? Znači, Bog nije neko ko pravi kombinaciju sa zlim. Shvatite, znači, Bog nije i svetlost i tama, pa može i jedno i može i drugo. Jer paganske religije su imale taj koncept. Znači, pagansko božanstvo je dobro, ali nekad bude zlo. Znači, nekad mu se desi da bude ljubomoran, da nekad razgnevi se, hoće da se osveti i tako dalje. I onda nikad ne znaš na čemu si sa njim. A Bog kaže, ne, ovaj Bog kome ja služim, ovaj Bog, hrišćanski Bog, on je uvek svetlost, kod njega nema takvih stvari. Kod njega nema kombinacije, kod njega nema mešetarenja sa zlim. Znači, on je svetlost i njemu nema nikakve tame. To je prva stvar. I druga stvar kaže, ako kažemo da imamo zajednicu s njim, a i dalje živimo u tami, onda lažemo i ne postupamo po istini. Znači, neko kaže, vidi, ja volim Boga, ja sam hrišćanin. I bilo je takvih. Ali živiš u tami. Ti vidiš da taj čovjek nema veze sa Bogom. Onda kaže, i sad su hrišćani zbunjeni, pa čekaj, on je rekao kako, pa on kaže da je hrišćanin. Isus, Jovan kaže, a vidi, nemoj da veruješ svakome koji kaže da je hrišćan, da je hrišćan. Ti treba da vidiš njegova dela, da li je živi u tami ili ne živi u tami. Znači, taj čovjek živi u tami i dalje, onda laže. Znači, on pravi jednu performans, on glumi, igra se i ne postupa po istini. To je jedna stvar. Ajde sad da vidimo koji je uzrok tog problema. Znači, ovde uzrok jeste da taj čovek nema zajednicu s njim. Znači, ovde kaže, ako kažemo da imamo zajednicu s njim, zajednica, to je nešto što je osnovno. Tako. A ovde šta je uzrok? Nemamo zajednicu s njim, a koja je posljedica? Ili rod, ili manifestacija. Živimo u tami, lažemo, ne tvorimo istinu. Znači, prva stvar jeste, uzrok ili koren problema jeste nemati zajednicu s njim. Znači, taj čovjek uopšte ne mari za Boga. Tog čovjeka uopšte ne interesuje Bog. On nema zajednicu.
on uopšte jednostavno živi svoj neki život. Ali on kaže da je hrišćanin, on se izjašnjava da je hrišćanin. On lepo govori i tako dalje. Međutim, ima rodove koji ga otkrivaju i tako dalje. On hoda u tami. Samo je potrebno malo vremena da se to vidi. Nije to, ne može to možda odmah da se vidi, je li tako? Neke ko, ali prođe neko vreme i vi vidite tačno da taj čovjek živi u tami. Znači, on nema veze sa Bogom. On uopšte nema zajednicu sa Bogom. Ali zašto on kaže da ima zajednicu sa Bogom? Pa zato što hoće da se prikaže pred drugima da je on veran. Je li tako? On kaže da ima zajednicu. Njemu je to imperativ. Ali u stvari nema veze sa Bogom, odnosno nema zajednicu sa njim. Evo sledeći stih. Znači, ići ćemo kroz stihove, kroz celu poslanicu, da vidimo uzrok i posledicu. Da vidimo šta Jovan hoće da nam kaže kroz sve to. Evo sledeći stih. 1. Jovanova 2.3. Kaže ovako, ako držimo njegove uputstva ili njegove zapovesti, ono što je Isus rekao, po tome znamo da ga poznajemo. I sada mi tu malo zastanemo i kažemo ovako, pa dobro, znači sada treba da se vratimo u legalizam. Aha, znači ja sad treba da ispitujem sebe da li ja držim zapovesti. Onda se polako vraćamo u onu staru priču o zakonu i tako dalje. I upravo je tu problem bio za mnoge hrišćane što su prvu Jovanovu poslanicu doživljavali u određenom smislu na legalistički način. Ona, to je jako lepa poslanica. Inače, ona je nama jako dobro dođe kada mi pokušamo ljudima da kažemo da postoji Bog Otac i da postoji njegov sin Isus Hrist i njihov duh. Znači, mi kad dokazujemo da trojstvo je obman i tako da je, mi koristimo Jovanove stihove. Međutim, dođemo u jednom trenutku kada govorimo o evanđelju do nekih sada zapovesti, upustva. O čemu sad Jovan priča, kako sad, znači, ja treba da držim zapovesti da bi ga ja poznavao. E, vidite, tu je trik. Mi smo obrnuli stvari. Ja treba da ga poznajem da bi držao njegove zapovesti ili upustva. Znači, mi istrčavamo uvek ispred sa zapovestima. I šta mi radimo uvek na toj strani? Mi sad treba da nešto uradimo da bi ga poznavali. Ne, prvo treba da ga poznajemo, treba da budemo u zajednici, da bi, ne znam, sad nešto se čuje, klik će nešto, da možda i Zdravko isključiš neke, možda ima neki. Ok. E sad da vidimo koji je uzrok problema. Uzrok problema je, poznajemo ga. Znači, poznanje. Poznanje. Koji je rod ili manifestacija? Držimo njegove upuste, njegove zapovesti. Znači, kaže tamo, njegove zapovesti nisu teške. A šta je Isus rekao? Da ljubimo jedni druge, da praštamo neprijateljima, da ljubimo neprijatelje. Je li tako? Da dajemo ono što imamo drugima i tako dalje. Znači, ne radi se ovde o klasično 10 zapovesti. Ovde se radi o mnogo većem standardu koji Isus postavio. Ali uslov za to, ne možeš to da radiš ako ne poznaješ Hrista, ako se nisi zaljubio u njega, ako ga ne voliš. Poznanje Hrista je uslov da držiš zapovesti njegove. Ako ga ne voliš, nema šanse, tebi će biti teško, ma ti ćeš da gunđaš na sve strane, da treba da voliš komšiju koji te mrzi, nekoga koji ti čini zlo. Nema šanse, to je nemoguće, ljudi. Znači, uslov jeste, uzrok problema jeste poznanje ili nepoznanje. A to je znači da se sjediniš sa Hristom, da ga upoznaš, da vidiš kakav je on, da te to promeni. I onda ćeš bez problema da kažeš, pa nema problema, opraštam svojim neprijateljima, opraštam dugove, svakome, nikome ništa ne više ne tražim i tako dalje. Šta god je u pitanju. Znači, vidite, imamo drvo koje ima rod i koje ima koren. Kao što smo na početku rekli, drvo usađeno kraj potoka. Znači, ovdje imamo rod, znači to je držanje znači Hristovih uputstava ili zapovesti, a koren jeste poznanje Hrista ili povezanost sa Hristom, odnosno sa Bogom. Sledeći stih, 1. Jovanova 2.4 kaže, onaj ko kaže ja ga poznajem, a ne drži njegov uputstva, lažnjivac je, istina nije u njemu. Znači, vrlo sličan stih. Koji je uzrok? Ne poznaje ga. A šta je manifestacija? Pa ne drži njegov uputstva, zapovesti. Laže, nema istine. Tako.
Sledeći stih kaže, 1. Jovanova 2.5. Ali kogod drži njegovu reč, u njemu je Božja ljubav zaista stigla do savršenstva, po tome znamo da smo u njemu. Hajde sada da vidimo koji je ovde uzrok, koja je posledica. Da li je uzrok treba držati njegovu reč? Hajde sada mi napnemo svoje snage da držimo njegovu reč. Hajde da se ja trudim da volim neprijatelje svoje. A nemoguće je, nema šanse. Vidite, znači kroz ove stihove pokušavam da počnemo da razmišljamo o uzroku i posljedicama, da vidimo šta je ono što pokreće stvari. Šta je u suštini svega. Vidite ovaj stih, kaže, po tome znamo da smo u njemu. To je jako bitan stih. Znači, uzrok je biti u njemu ili imati Božju savršenu ljubav. A posljedica, rod ili manifestacija je se da držite njegovu reč. Ne možemo ići kontra. I mi danas ni hrišćanstvo brnulo, znači, ono pokušava da drži, pokušava kroz da promeni rod, da bi promenilo uzrok. To je nemoguće, morate krenuti od uzroka. Tako, znači obrnuto se pristupa stvarima. I sad, znači ja kad sam čitao prvi put ovako njega, ove reči, kaže, aha, koji drži njegovu reč, u njemu je Božja ljubav, aha. Znači ja da bi imao ljubav koja je savršena i da bi znao da u njemu stojim, ja treba da držim njegovu reč. Ne, nego treba da stojim u njemu i treba da imam Božju ljubav u sebi da bi mogao da držim njegovu reč. Vidite, znači igra rečima, ali nije igra rečima, nego je istina. Dalje, 1. Jovanova 2.6, kaže, onaj ko kaže da stoji u njemu, dužan je da i sam živi kao što je on živo. Šta ćemo prvo da radimo? Pa krenemo da živimo kao što je on živo, je li tako? Onda krenemo da kopiramo Hrista. Pa je li to moguće? Pa da li je moguće da neki čovjek možda kopira Hrista na ovoj planeti? Pa nemoguće. Ali šta se dešava? Kada imate uzrok, a to je znači koren, stoji u njemu. Znači, onaj ko stoji u njemu, koji stoji u Hristu, koji prebiva u Hristu, normalno, prirodno, spontano, on živi kao što je Isus živio. Znači, kao što jabuka, ona kad se posadi u zemlju kao koren koji raste, pa stvori tako lišće, pa na kraju bude plod, na nje nema tu nikakvog napora, nema tu nikakve muke. Tako, samo prirodno to raste, sve je prirodno, znači, kod Boga nema neke, ništa na silu, je li tako? Ništa ne može na našu silu da se desi. Nikakva promjena ne može da se desi na našu silu. Znači, stoji u njemu i ima posljedicu, živi kao što on živo. 1. Jovanova 2.9 kaže, ko kaže da je u svetlosti, a mrzi svog brata, u tami je sve do sada. Aha, dobro, znači ja da bi sad bio u svetlosti, ja treba da volim svog brata, ali ja ne mogu da ga volim. A Bog kaže, pa treba da budeš prvo u svetlosti. A Bog je svetlost, da bi volao svog brata. Znači, promašimo stvari. Kaže, uzrok je prebiva u tami. Znači, ako prebivaš u tami, posljedica je da mrziš svog brata. A ako prebivaš u svetlosti, tako volit ćeš svog brata. To prebivanje u tami, u svetlosti, znači, Isus je, Bog je svetlost, tamo kaže onaj stih, Bog je svetlost. Ako prebivamo u Bogu, mi onda možemo da volimo svog brata. Sljedeći stih kaže, 1. Jovanova 2.10. Ko voli svog brata, ostaje u svetlosti. I kod njega nema povoda za spoticanje. Uzrok je, znači, ostaje u svetlosti. Ili živi u svetlosti. I rod je voli svog brata i ne spotiče se. Sljedeći stih, 1. Jovanova 2.11. A ko mrzi svog brata, u tami je. Živi u tami i ne zna kuda ide, jer mu je tama zaslepila oči. Šta bi ovde bio uzrok svega? Biti u tami ili živjeti u tami, to je poenta. I naravno, rezultat je toga, mrzi svog brata, ne zna kuda ide. 1. Jovanova 2.19. Izašli su od nas, ali nisu bili od nas, jer da su bili od nas, ostali bi s nama. Ali izašli su da bi se videlo da nisu svi od nas. Ovo je zaista zanimljiv stih. Razmišljao sam malo više o njemu. O kome se radi ovde? Koji je uzrok ovde problema? Pa problem je što nisu bili od nas novorođenih. Znači, ti ljudi nisu ni bili novorođeni, a bili su u toj zajednici. Fizički prisutni. Kaže, nisu bili od nas.
nisu bili kao što smo mi. To je poenta. I naravno, otišli su od nas, pre ili kasnije, prošle godinu, dve, tri, pet godina. Otišli su od nas, pa ne mogu dugo da budu tu. Znači, oni su stvorili neke nove grupe i tako dalje. To su oni koji se razdvajaju i tako dalje. Vidite u čemu je problem. Novorođeni hrišćanin neće da pravi grupacije, neke nove grupe da se odvaja i tako dalje. On ostaje sa novorođenim. Ali pošto kaže, nisu bili od nas, nisu bili novorođeni, oni su se odvojili, jednostavno nisu pripadali, jednostavno nismo se našli. Otišli su od nas, nisu mogli više da nas trpe. Mnogo prosto. Evo da vidimo, 1. Jovana 2.29. Ako znate da je on pravedan, onda znate da je od njega rođen svako ko čini ono što je pravedno. Uzrok je znači da budeš rođen od njega. Znači onaj ko je rođen od njega, kao posljedicu ima da čini ono što je pravedno. Živi pravedno ili postupa pravedno. Znači novorođenje. Sljedeći stih, 1. Jovana 3.6. Koji god u njemu stoji, ne greši. Koji god greši, ne vide ga, niti ga pozna. Mi smo skoro pričali o tim stvarima, brat Zdravko imao nekoliko prezentacija, gde je to bilo jako lepo objašnjeno, znači šta znači da u njemu stojimo, ili tako. I znamo šta znači to, imati zajednicu sa Bogom i tako dalje. Verovati non stop. U njemu, znači stoji ili prebiva, to je uzrok i manifestacija se da ne greši. Mi možemo da imamo Hrista, a da opet grešimo. Zašto? Pa ne stojimo trenutno. Ne stojimo u Bogu, ne prebivamo u Bogu. Nemo trenutno, ne dajemo odgovor Bogu verom na ono što On nama daje. Jednostavno, ne primamo te blagoslove, ne koristimo te blagoslove koje nam je Bog dao. To je to stajati u njemu. Znači, stajati u njemu znači koristiti sve, crpeti ono što nam je Bog dao. A ne stajati u njemu znači biti pasivan. I kad smo pasivni, normalno, onda smo koji drugi ljudi na prvi pogled, izgledamo tako isto. Nemamo nikakvu razliku. Ne vidimo nikakvu razliku. Šta dalje kaže? 1. Jovana 3.6. Koji god greši, ne vide ga, niti ga pozna. Vrlo zanimljivo. Koji je uzrok svemu? Koji je uzrok grešenja? Pa ne vidi ga, ne poznaje ga. Naravno, ne misli se na fizički da ga vidimo mi. Niko ne vidi Isusa ovako fizički, bar ono, dok se Isus ne javi, možda nekome na poseban način, ali generalno govorimo. Znači, ali misli se, ne vidi ga, jednostavno nema ga u fokusu, ne poznaje ga, ne zna ko je Isus, ima potpuno pogrešnu koncepciju o Isusu i naravno greši, jednostavno ide svojom nekom silom, njegova volja dominira u životu. To je poent. 1. Jovanovo 3.10 kaže, Božja deca i đavoljova deca poznaju se po ovome, kogod ne čini ono što je pravedno, nije od Boga, kao ni onaj ko ne voli svog brata. Koliko su ove jake reči, znači stvarno, ja iskreno ne bi se usudio nekome da kažem, ej, ti si đavolovo dete i tako dalje, ali ne znam, možda ćemo i nekad u prilici biti da to kažemo nekome, ali stvarno ne bih volio da to kažemo. Ali eto, znači, ovde je Jovan direktan, on kaže, vidite, postoje razlika između Božje dece i đavolove dece, a neko i ne čini ono što je pravedno. Kad se kaže pravedno, ne misli se ovde da nas ta reč ne zvuni pravedno, na legalistički neki sistem, da mi sad nešto, neke detalje i zakona moramo, nego jednostavno mislim na jedan život koji je ispravan, koji je u duhu kako treba, znači možda bude tu neki grešak, možda u nekim stvarima, možda nije to baš apsolutno svemu, kako bi rekao, pod konac, ali jednostavno vidite vi u srcu da taj čovjek jednostavno živi taj život ispravan, da se on, da zaista njegovo srce je kako treba i tako dalje. Znači, to je ta pravda, razumete. Bog će to sve na kraju ispeglati, znači, dovešće do savršenstva, apsolutno. Ali, znači, danas mi kad kažemo da neko pravedno živi, znači, vi osjetite da taj čovjek ima ljubav, vi osjetite da on voli. To je pravda. Ne je pravda, on postupa po zakonu, treba se kazni neko ko greši. Ne misli se na tu pravdu i zakonsku. Nego pravedan život, znači, ispravan život. Život Bogu po volji. To je poenta. Novozavetno kaže pravedno ko živi. Živi ispravno ili Bogu po volji. A to znači da voli, da prašta, da trpi, da oprašta, da poklanja, da daje i tako dalje, tako dalje. Da se ne gnevi, da ne ogovara, da ne traži mane. To je pravedno, to je pravedan život. A ne pravda, ja sam, ti si meni uradio, vidi pravda zaslužuje, ti trebaš kažnjen toliko i toliko. Znači ono, gledamo, merimo i tako dalje. Ne misli se na tu pravednost.
na ispravan život po Božoj volji, po duhu, odnosno život u ljubavi. Kaže, kao ni onaj ko ne voli svog brata. Znači, nema govora, znači, neko ko ne voli svog brata, on je, kaže, đavolovo dete. Naravno, može se javi neka negativna emocija u nekom trenutku, ali ovde se misli na jedan stav, da vi nekoga zaista mrzite, da vi nekoga protiv nekoga imate, da vi radite protiv nekoga, da vi jednostavno ne možete da smislite nekoga. O tome se radi. Ne da ste vi trenutno povređeni, pa ne znam, ne možete trenutno da imate prema nekome neku možda emociju, ovako, ali ne bi. Ali jednostavno, ovde je stav da vi nekoga ne volite. I čak radite protiv njegovog interesa. To je da ne volite svog brata. Ne trenutna emocija neka koja se javi. To sve Bog može da ukloni. Dalje kaže, ko je uzrok? Nije od Boga. Šta je razlog? Pa nisi od Boga. Nisi novorođen, ostao si u staroj prirodi. Pa, mislim, teška reč. Nažalost, i dalje si dete đavola. Pa vi sad nekome da kažete ti si dete đavola. Pa, uvreda. Biblija tako kaže. Mi kad se nismo novorodili, mi smo deca đavola. To kaže Biblija, to je teška reč, ali tako je. I kaže šta, ne čini što je pravilno, ne voli svog brata. Ne može, i da hoće, ne može. Nije rođen od Boga, znači ostaje u staroj prirodi. Adamovska priroda ne može da čini što je pravedno i ne može da voli svog brata. Ali možda se ponaša kao da čini pravedno i da voli svog brata. To je drugo nešto. Da se ponaša može, prividno, ali ne može u suštini to da uradi. Dalje, 1. Jovanova 3.14 kaže, mi znamo da smo prešli iz smrti u život, jer volimo braću. Ko ne voli, ostaje u smrti. Koji je uzrok svega toga u ovom stihu? Preći iz smrti u život. Znači, to je novorođenje. Znači, kad si prešli iz smrti u život, koja je manifestacija? Prirodna, da se uopšte ne trudiš. Voliš braću. Nema šta se cijeli. To je normalno prirodni rod, znači, drveta koje je prešlo iz smrti u život, koje je novorođeno, jeste da donosi plod ljubavi, da voli brata ili braća. 1. Jovana 3.14 kaže, ko ne voli, ostaje u smrti. Šta je uzrok? Ostaješ u smrti. Nisi se na novo rodio. Imaš i dalje Adamov smrtni život. Posljedica toga je pa ne možeš da voliš, pa ne voliš. Vidite, problem je kad mi pokušavamo da ispravimo posljedicu, a ovo prvo nije promenjeno. I sad mi, ja se trudim, ja sam se toliko godina trudio da volim. Zaista sam se trudio da volim neke ljude koje ne mogu da volim. Ne na novo rođen, znači u staroj prirodi sam se trudio da volim. I to je muka, vi imate problem, znači ogromno, to je tenzija, znači to je svaki dan. U stvari, šta je bio problem? Pa nisam na novo rođen. Znači čovek koji nije na novo rođen ne može da voli. Naravno, po Božjem konceptu, po ljudskim nekim standardima on može da voli. To je neka površna ljudska, telesna, kako bi je nazvali, instinktivna ljubav. To postoji, ali govorimo o Božoj ljubavi, o pravoj ljubavi koja je ono nesebična, bezosnovna itd. Zatim, idemo 1. Jovanova 3.15, kaže, kogod mrzi svog brata, ubica je. Koliko su ovo jake reči, ljudi. A vi znate da nijednom ubici večni život ne ostaje. Znači, ja za sebe nikad ne bih rekao da sam bio ubica. A Bog kaže, da, pa, mrzio si svog brata, ti si ubica. Pa ja ga nisam ubio. Pa, nisi imao priliku, nisi došao u okolnosti da te pritisnu okolnosti, ti bi ga ubio. Verovatno za 20, 30, 50 godina negde bi uradio nešto. Samo nije se razvilo to u tebi. Ali ti si imao mržnju u sebi. Znači, šta je poenta? Pa nemaš večni život, evo uzrok. Pardon. Ko ne voli, ostaje u smrti. Uzrok je ostaje u smrti, znači nije se na novo rodio, ne voli. I sledeći stih je, nema večni život i posljedica toga je da mrzi svog brata ili ubije. Znači, mi se čudimo što ljudi ubijaju. Pa nemaju večni život, nisu promenili prirodu, kako? Pa kako drugačije da žive? Pa naravno će da mrzi i da će da ubijaju. Samo se to ne ispolji svakom u životu, neko jednostavno iz straha, zbog zakona i tako dalje. Ali kad Bog pusti na kraju, kad se povuče Božji duh, pa vidjet ćete kako će da krene svako na svakoga. Nema onda granice. 1. Jovanova 3.17. Ali kogod ima dobra ovog sveta i gleda kako mu je brat u oskudici, a ipak zatvori svoje srce pred njim, kako ljubav Božja prebiva u njemu. O čemu se ovde radi?
Uzrok i posledica, ajde da vidimo. Ko je uzrok? Pa nema Božja ljubav u sebi. Ili Božja ljubav ne prebiva u njemu, ili Bog ne prebiva u njemu. I koja je posljedica? Pa ne mari za brata. Zatvara srce svoje pred bratom. Jednostavno njega ne interesuje da li brat ima ili nema ili kako živi. Jednostavno njemu je sve jedno to. On gleda svoj život, svoju porodicu. Njemu je lepo i ali jednostavno, pošto nema Božju ljubav u sebi, ne može da mari za brata. I mnogi se razočaraju, dođu u zajednicu i kažu, pa niko ne brine, ovde vidite, niko ne... Nema novorođenja, znači još uvek ljudi nisu novorođeni i ne možda očekujemo da neko brine o nekome, je li tako? Normalna stvar. A gde ima novorođenih? Pa tu će normalno da se prirodno otkriju te manifestacije, znači ljudi će početi da brinu jedni o drugima, pitaće se jedni za druge, kako živiš, kako ti je, šta se dešava s tobom. U bilo kom smislu će hteti da pomogne jedni drugima. Prvo je ono 4.20, kaže, ako neko kaže ja volim Boga, a mrzi svog brata, lažljivac je. Jer ko ne voli svog brata, koga vidi, kako, ne može voleti Boga koga ne vidi. Danas kad pitate ljude anketu da uradite, volite Boga, naravno, volimo svi Boga. Svi mi volimo Boga. Ceo svet voli Boga. Retko će vam ko reći ja mrzim Boga. To su možda satanisti ili neki ljudi baš koji su onako tvrdi ateisti će vam reći ja mrzim Boga, ne mogu da ga smislim, on je ovakav, onakav. Ali uglavnom, znači, u hrišćanskom svetu ljudi će reći ja volim Boga. Ali mrzim svog brata, ali ne mogu da smislim ženu, dete, ne znam, porodicu, komšiju, ne znam, brata tamo. Jednostavno ne mogu da ga smislim. A kaže, lažljivac je. E, ko ne voli svog brata, koga vidi, kako može, ne može voljeti Boga, koga ne vidi. Koji je uzrok? A ne možeš da voliš, evo uzrok, ne voliš Boga. Znači, nisi novorođen, nisi primio Božju ljubav i ne voliš Boga. Možeš da voliš Boga jedino kad primiš njegovu ljubav. Jedino kad doživiš ono da te on voli. I možeš onda da voliš Boga. Jer kaže, u ome ljubav, ne da smo mi zavolili prvo Boga, nego je on zavolao nas, dao je sina za nas. E pa ti kad to shvatiš i kad ti kao to primiš, onda ćeš da voliš Boga. A kad voliš Boga sve je normalno, nećeš mrziti svog brata, volit ćeš svog brata. Prvo Jovano 5.4 kaže, jer sve što je rođeno od Boga pobeđuje svet. A ovo je pobeda koja je pobedila svet, naša vera. Rođen od Boga, novorođeni čovjek, ima potencijal da pobedi svet. Znamo taj svet, tu objašnjava Jovan, želja tela, želja očiju, ponos života. Znači sva ona iskušenja koja nam se dešavaju u životu, onih kategorizuju u tri grupe. Znači želja tela, želja očiju, ponos života, kao što je u početku bilo iskušenje u Edemskom vrtu, je li tako? Ono što je Eva videla, što je poželjela u srcu, što je želela da bude tako iznad, ponela se, kao što je Isusu bilo ponuđeno tako, od strane Sotone, isto ta tri želje, da on bude isto iskušan na taj način i tako dalje. Znači, to je vera, naša vera je pobedila svet. Uzrok je znači, ono što je rođeno od Boga. I odmah vidite, kad dođete do Isusa, vidite, Isus je bio rođen od Boga. Znači, on je Boži sin. Kad je Sotona došao i ponudio mu sve te stvari, on je pobedio svet. Isusu je bio ponuđen svet sa svim svojim stvarima, sa svim svojim čarima koje on uključuje. Isus je pobedio, tako? I kaže, sledeći nastava kaže, ko pobeđuje svet, ako ne onaj koji veruje da je Isus sin Boži. I dolazimo tu do onog temelja, da je Isus sin Boži. Ako verujemo da je Isus sin Boži, mi pobeđujemo svet. Vidite koliko je važna ta istina da je Isus sin Boži. Uzrok je vera u Sina Božijeg. To je, kaže Jovan, to je ta vera naša, vera u Sina Božijeg. U kompletan plan spasenja, sve što Isus sin Boži uradio za nas. Mi pobeđujemo svet, mi pobeđujemo palu prirodu, mi smo pobednici, mi imamo novi život. Ako imamo veru u Sina Božijeg. Evo sada jedno tabelarni prikaz svega ovoga što smo rekli. Vidite, ne znam sad koliko se može vidjeti, možda je sitno. Ali evo, ja sam to sad ovako samo nabrojao. Ne znam da li da čitam sve po redu, ali poenta jeste...
kada budete gledali tu prezentaciju, pa možda prepišete ako hoćete da imate za sebe u belešci. Ali nebitno je. Sada ću da krenem, znači da sumiramo sve to. Znači, ova leva strana gde je uzrok, znači to ono što vidimo kao koren ili kao osnovno, kao temelj, jeste. Sumiramo ga rečima zajednica sa Bogom, poznanje Boga, biti u Bogu, stajati u Bogu, živeti u svetlosti, ostati u svetlosti, biti od Boga, preći iz smrti u život, imati večni život, voleti Boga, biti rođen od Boga ili imati veru Sina Božeg. Znači, to su sve stvari koje Jovan ponavlja. Znači, i na kraju sumiramo to je u stvari novorođenje ili Hrist u nama i prebivanje u Hristu ili mi u Hristu. I vraćamo se na onaj osnovni, na onaj početak, kaže. Dva osnovna uslova za pobedonosni život jeste da budemo novorođeni, da Hrist bude u nama i da mi prebivamo u Hristu. A tako? Eto, to su te dve stvari koje su prikazane kroz Jovanovu poslanicu, koje su tako jednostavne, ali možda kad smo prvi put čitali to, možda nam nije bilo tako jednostavno, možda smo se zbunili nekim stvarima, pominjali smo zapovesti jedno drugo, možda smo pokušavali da našom silom nešto uradimo i tako dalje, bar ja sam to tako doživao nekada. Međutim, vrlo jednostavno, Jovan govori ono što je Isus rekao. Novorođenje i prebivanje u Hristu. Znači biti da Hrist živi u nama i da mi prebivamo u Hristu, da mi verom dajemo odgovor svakog dana Bogu, da predemo naše srce Bogu, da On može da živi kroz nas, da može da čini svoja dela. I tako ćemo biti pobednici, tako će se hrišćanski život manifestovati, tako ćemo imati rodove svakoga dana. Braći i sestra, ako se ovo možda nije još uvek desilo, možda smo u začetku, još smo zeleni, ali vidite, nastavite da prebivate u Hristu. Nastavite u tome i rod će sigurno sazreti. Pokazat će se, videće se. Ljudi će ga videti, doživeće. Nema šanse da se to ne oseti. Apostol Pavle kaže, mi smo rod, mi smo miris za život. Mi smo miris. Mi treba da se osetimo kada prođemo. Ljudi treba da vide da smo drugačiji. Ne treba puno da pričamo. Ne mislim sada da mi tu treba svakome da pričamo nešto. Ne mislim ovde o rečima toliko. Nego o našem životu, o našem duhu, o miru koji imamo, o radosti koju imamo, o strpljenju, o toj unutrašnjoj snazi koju nam Bog daje. To će se osetiti. To će se manifestovati kroz nas i mnogi će biti osvedočeni. Znači, ova poslanica je jako lepa, jako je poučna, jako hrabrujuća, samo da je pravilno razumemo. Znači, biti novorođen u Hristu i prebivati u Hristu, osnovni su uslovi da imamo pobedonosan život. Ko ne govori tako, ko govori drugačije, taj ima problem, odnosno taj, kako bi ga nazvao apostol Jovan, ima duh antihrista. Nebitno je, namerno, nenamerno, ali znači, ovo su temeljne istine u Bibliji. I eto, mi smo ih sada potvrdili kroz tu poslanicu i nastavimo da živimo. I mi ćemo i dalje da se ovim bavimo i još da razrađujemo ove stvari. Ovo je samo jedan ugao posmatranja na ove stvari sa mog nekog aspekta, ali verujem da ćete svi vi na svoj način to doživeti i vi ćete to doživeti i praktično. I verujem da ćemo imati još puno iskustava. I dešavaće se čuda koje će Bog da čini preko nas. Eto, samo budimo znači, u Hristu, On će ostati u nama ako smo u njemu, budimo zajedno jedni sa drugima, hrabrimo jedni druge i sve će biti na slavu Bogu. Puno vam hvala što ste bili večeras, što smo bili večeras zajedno, neka vas Gospod obilno blagoslovi. Verujem da ćete imati blagoslov od ove prezentacije, ako možda vam je nešto bilo prebrzo ili možda nešto smo prešli, vi slobodno pregledajte ponovo, zapišite,
i verujem da će vam ova poslanica Jovana biti još lepša i bit će vam na blagoslov. Puno pozdrava i želim vam gospodnji mir. Amin.